Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate još jedno izdanje emisije Komentar. Večeras ćemo malo pričati kako se živi u Vojvodini. Moj gost je gospodin Predrag Matejin, doktor Predrag Matejin, šef poslaničkog kluba Srpske napredne stranke u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodina. Dobro večer i dobro mi došli. Dobro večer. Kako ste? Evo, hvala na pitanju. Dobro. Evo za početak da vas pitam ono što je aktuelno, to je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o poljoprivrednom zemljištu. Sad je tu nastala jedna mala pometnja, grupa Paura se danas pobunila, je li tako? A taj zakon bi zapravo trebalo da spreči korupciju i uzurpaciju zemljišta, ono što je bila negativna praksa prethodnih godina. I šta je tu zapravo problem, pošto zakon je dobar? Apsolutno, odgovorit ću vam da nisu problem paori, nije problem zakon, problem su stranke u Vojvodini koje su na vlasti i koje su napravile čitavu ovu ujdurmu. Nažalost, paori su izmanipulisani, njima je rečeno da se zemlja prodaje, što apsolutno nije tačno. Ko mi pokaže mesto u zakonu, u ovom predlogu izmena zakona o poljoprivrednom zemljištu gde se spominje prodaja zemlje strancima, ja ga vodim na večeru ili bilo šta drugo. Nema, radi se o klasičnoj zameni teza. Trenutna aktuelna vlast u pokrajini Demokratske stranke i Lige socijaldemokrata Vojvodine ima potrebu da svoju predizbornu kampanju započne jednim ovakvim izmišljenim i napravljenim skandalom, nekom aferom, a pronašli su tle gde mogu da manipulišu, nažalost, sa poljoprivrednicima koji nisu dovoljno dobro informisani, Jer je to koji nemaju najlakše, da. mogućnosti da pročitaju ovaj predlog ili nisu imali mogućnosti da učestvuju u javnoj raspravi. Mada, reći ću da je pre početka, svi se slažu da treba menjati sadašnji zakon o poljoprivrednom zemljištu. Svi se slažu da je bilo zloupotreba, da je bilo izdavanja zemlje u zakup, u bescenje, da je u prethodnom periodu bilo prodaje zemlje strancima, da je bilo manipulacija raznih vrsta sa zemljom i svi se slažu da ovu problematiku treba urediti i treba izmeniti ovaj zakon. U pripremama za izmenu ovaj zakon, Republička vlada, to jest Ministarstvo poljoprivrede, konsultovalo je i radilo je sa predstavnicima poljoprivrednika raznih udruženja, od banatskih paora preko srbijanskih proizvođača povrća, preko stočara, preko unije mlekara i svi su oni davali svoje predloge i svoje sugestije i učestvovali u izradi ovog predloga zakona o izmenama zakona o poljoprivrednom zemljištu. I danas nije kasno. I znamo, prethodnih dana je bilo pritisaka i bilo je nezadovoljstava, iskazivanja nezadovoljstava. I danas je moguće otići u ministarstvo i reći šta je to što nije dobro u zakonu o poljoprivrednom zemljištu i moguće je napraviti određene amandmane i do skupštine moguće je učestvovati u izmeni ovog zakona. I naša skupština Vojvođanska je imala zasedanje polovinom meseca novembra na temu ovog zakona. Smatramo da čitava ta ujdurma nije bila potrebna nikome osim onima koji su od toga hteli da pokupe jeftine političke poene. Ali samo malo da pojasnimo, pošto poljoprivrednici misle da će im biti oduzeto zemljište. Upravo će biti suprotno. Evo, savjetnik premijera Vučića, gospodin Glamočić, je to objasnio i rekao da je 100 miliona evra godišnje, je li tako, odlazilo? Odlazilo u nepoznatom pravcu, država je gubila taj novac. Imamo tu i neke podatke gde se tačno vidi da je država godišnje gubila milione i milione eura na to što neko određeno zemljište nije bilo izloženo licitaciji i nije se ubirao prihod od izdavanja. Iz prethodnog perioda ostala je navika nekim poljoprivrednicima, nažalost, da rade zemlju, a da nikome ne plaćaju za to. U prethodnom periodu i ti takvi poljoprivrednici, korumpirani, mogu Što je slobodno da takvima, nažalost, kažem, odgovaralo, da, njima je to upravo. odgovaralo i oni su sada i nosioci ovih protesta. I prave čitavu zabunu da mali poljoprivrednici, ja sam čuo nedavno na TV-u izjavu jednog poljoprivrednika koji je došao traktorom ispred Skupštine, gde je rekao, prodaje se zemlja strancima. Nije tačno. Mali poljoprivrednici ne mogu da dođu do izražaja. Apsolutno nije tačno. Reći ću vam da po prvi put po ovim izmenama zakona predviđeno je da mali poljoprivredni proizvođači,
koji imaju do 30 hektara u svom vlasništvu, mogu da kupe od države, samo naši domaći mali poljoprivredni proizvođači mogu da kupe do 20 hektara na 5 godina. Tačno, 5 godina, je li tako povoljnost da... Povoljnosti, otplate i svega. Kažu, nije dovoljno 5 godina, ne može se, jedino to je bilo... Zamislite kad vam na zvaničnoj skupštini, pokrajinskoj skupštini, predstavnik sekretarijata ili sekretar za poljoprivredu kaže da može da se otplati neka suma novca jedino ako se gaji neka nelegalna kultura kao što je marihuana, onda bi eventualno moglo da se otplati. Slažemo se da prinosi nisu takvi da omogućuju malim poljoprivrednicima da sad odjednom dupliraju svoj posed, ali osim tih 5 godina koje daje država, postoje i fondovi za poljoprivredu koji daju odlaganje. Postoje banke koje preko države su finansirani kamate i krediti, mogu da odlože plaćanje i na 10 godina, tako da mali poljoprivrednici po prvi put mogu da kupe državnu zemlju. Ali nikako ne stranci. Nema prodaje strancima. Ako je neko prodavao zemlju strancima, to je bila Demokratska stranka i Liga socijaldemokrata u njeno vreme, u vreme vladavine Demokratske stranke, gde imamo Irski, Baltik, Agrokor. Da, imate i podatke. Imam podatke, apsolutno, to smo spremali za Skupštinu. Frapantni su podaci. Preko 300.000 hektara državnog zemljišta je nestalo u periodu od 2001. do 2012. godine. Uništeno je 38 poljoprivrednih kombinata. Likvidirano je 109 poljoprivrednih dobara i zadruga. 18.000 radnika iz ovog sektora je ostalo bez posla. MK Grupa, Delta, Matijević, Nicović imaju preko 90.000 hektara u svom vlasništvu, 100.000 hektara u svom vlasništvu, kupljeno u bescenje. Kupljene su šećerane za 3 eura, koje su u svom sastavu imale stotine i stotine hektara zemlje. Kolika je to vredno sada? Navešću vam jedan lokalni primer kupovine Agrounije, koja je u svom sastavu u Inđiji, koja je u svom sastavu imala 7.000 hektara, prodata je po 2 miliona eura. Ako to sve poljoprivrednici znaju to da izračunaju, da je sadašnja vrednost, po sadašnjoj vrednosti hektara zemlje, vrednost ovog kombinata bila bi 70 miliona eura, prodat je za 2 miliona eura. I nažalost sve se to radilo u saradnji sa lokalnom samoupravom, što je strašno. Apsolutno, Demokratska stranka je imala vlast i na republičkom nivou i na pokrajinskom nivou i sve lokalne samouprave bile su u rukama Demokratske stranke. U Vojvodine je tu pomagala i Liga socijaldemokrata Vojvodine i oni su imali vlast i radili su to što su radili. Prodavali su zemlju Irskom, Baltiku 10.500, Agro, Koru iz Hrvatske, CBA iz Mađarske, Žito Grupi iz Hrvatske, Hajdu Avis iz Mađarske. Tako da oni koji su ranije prodavali zemlju, sada lažu, reći ću slobodno, govore neistinu, lažu da se po ovom zakonu predviđa prodaja zemlje strancima. Netačno, lažno, nema bojazni od toga Srbija. Ono što je činjenica, da je u vreme Demokratske stranke potpisan sporazum o pridruživanju, koji je predvideo da će jednog momenta morati stranci biti u ravnopravan položaj stavljeni što se tiče kupovine državne zemlje, ali činjenica jeste da je Demokratska stranka, potpisujući ovaj sporazum o pridruživanju, prihvatila da se odmah 2017. godine, čini mi se u septembru mesecu, omogući kupovina zemlje strancima, jer to ovaj sporazum predviđa, dok su sve ostale zemlje taj rok oročile na datum prijema u Evropsku uniju. Jedino naša zemlja je velikodušno ponudila 2017. godine i iz samo njima znanih razloga mi se sada borimo protiv toga. Srpska napredna stranka trenutno vodi jednu oštru akciju protiv prodaje zemlje strancima. Ako budemo ulazili u Evropu i budemo imali obavezu da izjednačimo prave mogućnosti dolaska stranaca i učešće na tenderima i u kupovini zemlje, mi se borimo da što više odložimo to i da što više sprečimo kupovinu zemlje, naše zemlje, u trajno vlasništvo od strane stranaca. Ono gde je problem i gde zameraju ovom zakonu, da se zemlja izdaje na zakup 30 godina, pa onda pričaju o životnom veku. Da pojasnimo malo i to, da kažemo 30 godina. Mislim da je tu nastao upravo problem.
Imamo situaciju, evo, isto jedan lokalni primer ću vam dati. Izvesni gospodin Vinčić je zakupio zemlju u periodu vladavine iz Inđije, za vladavine Demokratske stranke na 20-30 godina. Imao je obavezu da zasadi vinograd. Ove godine je bio kukuruz zasađen, to verovatno svi Inđinčani i Staropazovčani znaju. I jednostavno, ne može se ovakvim mahinacijama naći kraj. Ovaj zakon pooštrava značajno kaznenu politiku i prema lokalnim samoupravama koje ne izrade programe i planove raspolaganja poljoprivrednim zemljištima i prema uzurpatorima kojih ima jako mnogo. E sad, šta su obaveze lokalne samouprave ovim zakonom? Obaveze lokalne samouprave ovim zakonom jeste da donese plan raspolaganja, planiranja, izdavanja u zakup poljoprivrednog zemljišta i da to predaju Ministarstvu poljoprivrede, predaju vladi i ako to ne urade, bit će kažnjene obustavom dodele sredstava iz budžeta. Prema tome, i lokalne samouprave će morati da rade svoj posao i oni koji su do sada zloupotrebljavali haos i nesređenost papirologije u pojedinim mesnim lokalnim samoupravama i koristili, uzurpirali zemljište, koristili ga bez naknade, sada će biti kažnjavani i oduzimanjem useva i trostruko većom naplatom zakupa, ukoliko se pronađu u zakupu i bit će im zabranjivano da učestvuju na tenderima kod izdavanja zemlje. Prema tome, mislim da ovo izdavanje na 20-30 godina isto je počela da radi Demokratska stranka i to samo svojim određenim miljenicima, onima koji su bili bliski vlasti. Da ne spominjem sada imena, Inđinčani to i Staropazovčani znaju ko je tu, ko sa kim, kum i rodi pomoz Bog i zašto neko dakle, može da dobije zemlju na 20-30 godina zakupa i po kojoj ceni? Po ceni od 65 eura po hektaru, koja je mizerna. Sada su te cene trostruke ili četvorostruke. Ovaj zakon je omogućio strancima koji hoće, ali ne samo strancima, da budemo jasni, znači ne samo strancima, privrednim subjektima. Ne može privatnik, pojedinac biti zakupac zemlje na 30 godina. Ali ako neko ima svoju firmu registrovanu, može da iskaže potrebu za investicijom u preradi i proizvodnji u oblasti poljoprivrede, na osnovu tog plana, investicionog plana, može tražiti zakup zemljišta na duži vremenski period. I što znači, najbitnije, on ide na ruku poljoprivrednicima za upravo, apsolutno. A ne protiv njih. Ako stranac hoće ovde da dođe, da uloži par miliona u prerađivačke kapacitete, mi imamo trenutno katastrofalno stanje u zemlji. Mi jedino izvozimo sirovinu, to je kukuruz. Jedino to znamo da uradimo. Ne znamo da utovimo svinje, imamo tu i podatke koji su katastrofalni. Da, stočarstvo je grana poljoprivrede koja je bila najviše devastirana. Ubijeno. Osnovni cilj ovog zakona jeste da se podstaknu stočari, da se njima izađe u susret, da oni imaju pravo prečeg zakupa i da im se omoguće beneficije u dobijanju zemlje za obradu da bi ono što proizvedu na toj zemlji plasirali kroz stočarsku proizvodnju, kroz proizvodnju mesa, mleka i svega ostalog što ima. Nemojte reći da Srbija ne zna da proizvede mleko, meso, da nema dovoljno kapaciteta, znanja i ljudi da mogu da urade. Treba nam strani kapital, treba nam da dođu ljudi koji će uložiti svoj kapital i na osnovu tog ulaganja gde će zaposliti ljude i pojačati poljoprivrednu proizvodnju, naravno praviti ugovore sa kooperantima i za poljoprivrednu proizvodnju, i za stočarsku proizvodnju, i to može samo da donese benefit celoj našoj zemlji, naročito poljoprivrednicima koji su sada jadni svedeni na to da mogu da proizvedu kukuruz i ništa drugo da prodaju taj kukuruz i da jednostavno žive na prosečkom štapu. Onda sa druge strane imate izjave gospodina Pajtića gde on kaže da država rasprodaje zemlju, a znamo kako je izgledalo prethodnih godina i kako je zemlja rasprodata. Jeftin marketinški trik, zamena teza. Upravo gospodin Pajtić i njegova stranka su rasprodavali sve što su mogli, ne samo u poljoprivredi, ne samo zemlju, ne samo poljoprivredne kombinate, ne samo šećerane, rasprodali su sve. Sada, zamenom teza, to pripisuju nama.
Ali apsolutno nije tačno. Evo, ja imam zakon ovde, donao sam ga, predlog izmena zakona. Ni u jednom članu ne postoji mogućnost da se zemlja prodaje strancima. Čak šta više, govori se o reviziji SSP-a, on se ne može revidirati, to je međunarodni ugovor i po pravu se ne može revidirati, međunarodnom pravu, ali možemo i mi napraviti na neki način ograde da ne može stranac da uđe 2017. godine i da kupi našu zemlju. Srpska napredna stranka se upravo zalaže za to da se ove odredbe koje je Demokratska stranka potpisivanjem SSP-a prihvatila, da se odlože na što duži period, makar do ulaska u Evropsku uniju, kao što su to sve druge zemlje koje su bile kandidat za ulazak u Evropsku uniju, dozvolile učešće stranaca na tržištu zemlje tek kada su postale članice Evropske unije. Znači, čist marketinški trik, mislim da gospodin Bojan Pajtić u ovoj predizborni, ali hoću da kažem da to nije maslo gospodina Pajtića, nego da je on primoran na to od strane gospodina Čanka. Zbog čega on svaku dobru vest učitava kao lošu? Jednostavno nema načina. On prvo nikada nije imao dobru vest da donese dok je vladao i dok je Demokratska stranka vladala i sada naročito ne može da donese dobru vest. Jedini način da se on eksponira jeste da bude negativan, da bude kontra i to je jednostavno Demokratsku stranku stajalo gubitke izbora 2012. godine i isto tako će biti i sledeće godine na izboru. Da, vi ste izjavili da se čak plašite ovog budžeta u 2016. koji će biti iskorišćen u predizborne svrhe, gde će građani... Činjenice da, tako kažem, nastradati. Zašto se tako čvrsto drže za fotelju? Finansijski. Nisu dozvolili prevremene izbore za koje smo se mi zalagali. Na moju žalost i na žalost svih nas nismo uspjeli da izazovemo prevremene pokrajinske izbore. Najviše zahvaljujući tome što to nije odgovaralo koalicionim partnerima u vlasti Demokratske stranke. Vi ste bili za dijalog, Srpska napredna stranka od početka bila za dijalog. Apsolutno smo bili za dijalog. Ali on nije postignut. Nije postignut, jednostavno krenulo se u neki dijalog u pokrajinskom parlamentu na inicijativu Srpske napredne stranke, krenuli smo u donošenje izmena statuta koji je osporan od strane Ustavnog suda Srbije. Srpska napredna stranka je dala svoj veliki doprinos donošenju takvog statuta, napravila mnogo kompromisa u odnosu na odluku Ustavnog suda i donet je konačno statut pokrajine. Ponudili smo i očekivali smo da ćemo na taj način sarađivati i oko donošenja zakona o prenosu nadležnosti u pokrajini i oko zakona o finansiranju pokrajine. Međutim, apsolutno nije bilo sluha. U jednom momentu se Liga pojavila sa željom da se izmeni izborni zakon. Taj izborni zakon koji je bio na snazi 2012. kada je Demokratska stranka sa svega 22%, nepuna 22% podrške birača osvojila 50% mandata u pokrajini, praktično 100% vlast, jednostavno nije bio dobar i doneo je to što je doneo, da Demokratska stranka vlada i troši novac građana na razne načine. O tome možemo da pričamo ne u ovoj jednoj emisiji, nego možemo ceo dan da pričamo o tome gde je sve trošen novac i kako i gde je utrošen. I sada je Demokratska stranka došla na 5% podrške. Sada je Demokratska stranka na kolenima, ali njeni koalicijni partneri sada to vrlo obilato koriste. Sve želje Demokratska stranka ispunjava Ligi i to je jednostavno i ovakva galama koja se podigla oko ovog zakona. Jednostavno je predizborna kampanja, jedan početak predizborne kampanje i Demokratska stranka jednostavno nije imala drugi način osim da se ponaša ovako kako se ponaša, krajnje nekorektno, lažima kreće u kampanju, nažalost zbunjuje narod neistinama i vode se tom činjenicom da ako 100 puta ponovite laž, ona će prerasti u istinu. I na sednici Skupštine mogli smo čuti premijera Pajtića koji je 100 puta slagao da ovim zakonom predviđamo prodaju zemlji strancima. Apsolutno netačno. A poslanici Srpske napredne stranke se i dalje ne da da govore To je već jedan sistem, znači poslovnik tačno određuje koliko ćemo... To je nažalost nešto što je ušlo da... Da, ušlo im je u naviku i pokušavaju spajanjem tačaka jednostavno na prethodnoj skupštini, znači na drugoj unazad skupštini, imali smo situaciju da smo spojili nekoliko tačaka u jednu, samim tim svaki poslovnik je imao 5 minuta da govori ukupno o 6-7 tačaka gde se
Vreme za komentar povodom jedne tačke dnevnog reda smanjilo na ispod minut, na 50 sekundi, što je potpuno nedozvoljivo, ali jednostavno poslovnik je to dozvolio i jednostavno mi u pokrajinskom parlamentu nemamo većinu i nemamo mogućnosti da to prekinemo. Mora se to prekinuti na sledećim izborima sledeće godine. Evo sad da pomenemo malo i taj maćehinski, da tako kažem, odnos prema lokalnim samoupravama, kada je reč o pokrajini Vojvodine, gde, dakle, lokalne samouprave, gde je Srpska napredna stranka na vlasti, ne dobijaju dovoljno sredstava, da ne kažem, neke ne dobijaju gotovo ništa. Poslanici Srpske napredne stranke iz raznih gradova iz Vojvodine su navodili očite primere. Svi smo na sednicama Skupštine govorili o tome da tamo gde je Srpska napredna stranka na vlasti u lokalnoj samoupravi nema investicije od strane pokrajinske vlade, da ne prolaze projekti. Ja mogu da govorim o Zrenjaninu iz koga potičem, da od 6-7 projekata, oni se pravdaju da su transparentno raspisali konkurs za projekte, da treba konkurisati za projekte i onda su na tim konkursima vratili 6 od 7 projekata, samo jedan sitan projekat su odobrili i onda kažu pa vi ne znate da pišete projekte, pa ko vam je kriv zato što niste konkurisali. Jednostavno, bahato, bezobrazno se ponašaju i ulažu novac samo tamo gde imaju svoj lični interes, tamo gde imaju svoje poslanike. Desilo se u jednom momentu proletos ili već još prošle godine da su par poslanika Demokratske stranke izrazili želju da pregovaraju sa drugim strankama eventualno o nekom dogovoru. Pajtić kada je to osetio i saznao, svi ti poslanici su bili unapređeni, dobili su nove funkcije, nove verovatno i materijalne satisfakcije i lokalne samouprave iz kojih su dolazili ti poslanici su dobile određena sredstva za ulaganje, ne bi li se tim poslanicima podigao rejting u svojim sopstvenim lokalnim samoupravama i jednostavno to su činjenice koje su jasne, vidljive i u papirima i u izveštajima o budžetu, realizaciji budžeta. Jednostavno, diskriminacija, Demokratska stranka radi samo ono što je u njenom interesu, tamo gde je Srpska napredna stranka, tamo nema ulaganja. Zablokirani potpuno, je tako, za bilo šta Srpska napredna stranka. Apsolutno. Lokalne samouprave jako teško realizuju svoje budžete, naročito one lokalne samouprave gde je Srpska napredna stranka u vlasti, jer jednostavno nema nikakve podrške pokrajini. Mi ovde u Staroj Pazovi imamo dobar primer, gospodin Đorđe Radinović, predsednik opštine. Znate li da ovde ima više investicija nego možda u celoj Vojvodini za vreme vladavine Demokratske stranke? Jednostavno, Demokratska stranka je pokazala šta znaju. A, ništa ne dobijaju iz budžeta pokrajine. Apsolutno. To je sve to primer kako se može organizovati jedna lokalna samouprava, kako može da se radi i bez dotacija od strane Republike i pokrajine i svaka čast na tome. I Srpska napredna stranka je prinuđena sada da radi takav sistem, jer jednostavno ono što je Srpska napredna stranka zatekla u budžetu i Republike i pokrajine je jedna katastrofa, jedno stanje koje je bilo pred bankrotom, bile su potrebne radikalne mere, nepopularne mere. Srpska napredna stranka imala snage na čelu sa predsednikom, premijerom Vučićem, da donesete nepopularne mere, znajući da će možda uticati na rejting i premijera i stranke, ali bez obzira na to, smatramo da će građani znati da cene iskrenost, svrsishodnost i rezultate koje te mere sada donose, gde nam ceo svet odaje priznanja, jedino u zemlji imamo jednu kampanju od strane opozicije u Republici i, nažalost, još uvek pozicije u pokrajini i od raznih medija, kampanju protiv onoga što se radi, što radi Republička vlada i rezultata koje je ostvarila. Svet priznaje, ovde je to dočekano na nož. Verovatno ste čuli ovo najnoviji izjav gospodina Pajtića da kaže da država klizi u diktaturu, da je prezadužena. Setimo se samo koliko je bio prezadužen Beograd, čini mi se 900 miliona evra. I sad ja vas pitam da li je diktatura borba protiv nepravde koju je pravila Demokratska stranka, ispravljanje grešaka. Naravno. Da li se to može nazvati diktaturom? Ponovo zamena teza. Mora se priznati da je gospodin Pajtić za ovo vreme, dugo vreme, 15 godina koliko je na vlasti,
dobro ispekao zanat i da vrlo vešto ume da pakuje afere, da pogrešno tumači, da podmeće, da istine upakuje, da se to ne prepozna, da nije istina. I jednostavno, posvećen je tome i jedini posao koji on može sada da radi i koji ima da radi, jeste da putuje po Srbiji, da pokuša da spase što se spasti ne može, a to je propast Demokratske stranke. On to jedino i radi. Po mom mišljenju, pogrešan je način i mislim da će on biti taj koji će staviti katanac i da će Demokratska stranka biti u problemu i da će se boriti za cenzus na sledećim izborima. On je rekao u jednom intervjuu da njegovo radno mesto nije skupština, nego je radno mesto na fakultetu i da to Srpska napredna stranka jako dobro zna. Šta znači ta izjava? Pa jednostavno znači jedan odnos prema državi. Znači, premijer pokrajinske vlade, gospodin Pajtić, je izjavio na sednici Skupštine da on osim posla u pokrajinskoj vladi predaje i na fakultetu, još da je i predsednik stranke i da on jednostavno radi više poslova, nažalost, zapušta i zapostavlja posao u pokrajini i to se osjeća i to se vidi. Zarad održavanja sebe na vlasti na mestu predsednika Demokratske stranke stalno je na putu, nikada ne dolazi. Činjenica da u prvih pola godine je bio dva puta na sednicama skupštine, nikad na radnoj skupštini, dva puta na svečanim skupštinama, jednostavno dovoljno govori o tome koliko je on posvećen radu u skupštini. Jednostavno, to on nema vremena za to, bavi se nekim drugim stvarima, njemu pokrajina i budžet i jednostavno razvoj pokrajine nisu prioritet, njemu je prioritet da on ostane na vlasti i u pokrajini i kao predsednik Demokratske stranke, ali mislim da će ga to i uništiti upravo i da će ovi sledeći izbori pokazati da je Demokratska stranka u rasulu i raspadu. I kako to danas, eto, da jednom reču, ako možemo uopšte da kažemo, kako se to živi u Vojvodini? Vi osluškujete i malo šta pričaju i građani, pretpostavljam. Šta njih najviše muči tamo? Šta vas muči? Pa, evo da vam kažem, Vojvodina od jednog zamajca razvoja bivše Jugoslavije, gde po platama bila na prvom mestu najjača i sve spala je, nažalost, na niske grane, gde su mnoge opštine u Zrenjanin, u Vojvodini i u Zrenjaninu svrstane u red nerazvijenih opština, gde su prosečna primanja daleko, daleko ispod prosečnih primanja u Republici. Jednostavno, ljudi su ostali bez posla, zatvoreno su fabrike, pljačkaškom, bahatom privatizacijom, uništene su fabrike, nema radnih mesta, ljudi teško žive, nema posla. U poslednje vreme pomalo se podiže stopa zaposlenosti i pada stopa nezaposlenosti. To se dešava po našim očekivanjima i našim željama sporo, ali jednostavno brže ne može. Inercija koja je krenula da vozi našu državu ka propasti je veoma jaka i sada je trebalo nekoliko godina da se situacije i u finansijama i u svim oblastima funkcionisanja društva prvo stabilizuju, da se u jednom momentu dođe do nulte tačke i da jednostavno krenemo napred. Srbija kreće napred, to priznaje Međunarodni monetarni fond, vidi se napredak od 0,5 do 1% u ovoj godini. Za sledeću godinu vidjet ćemo procene. Nadamo se da će bruto društveni prihod nastaviti da raste i da će Srbija konačno krenuti u oporavak. Interesantno da Demokratska stranka u Vojvodini optužuje Republiku za sve pošasti koje postoje tamo. Ja ću po hiljaditi put reći, majstori su u zameni teza. Sve ono što su oni upropastili, sve ono što su oni radili loše, sada žele da pripišu nama i jednostavno menjaju tezu. Imaju u pokrajini, imaju dovoljno para i sredstava da finansiraju medije i da izlaze na medije i da govore neistine, nadajući se da kad 100 puta izgovore, ponavljam se, ali 100 puta izgovore neistinu, da će neko poverovati i da će to postati istina. Ja mislim da naš narod vrlo dobro zna ko je gospodin Pajtić, šta je on sve uradio,
za ovu Vojvodinu i ko je demokratska stranka, već je platila svoj ceh na republičkom nivou, sada je došao moment da plati ceh i na pokrajinskom nivou i siguran sam da će građani to umeti da procene i da prepoznaju i da tako glasaju na sledećim izborima. I ukoliko Srpska napredna stranka dođe na vlast, koje su to afere koje će prve biti ovako istražene? Šta ćete vi prvo uraditi? Pa da vam kažem, evo, ja ću krenuti od onoga što je moja lična struka. Ja sam lekar po struci i reći ću vam samo par podataka o Kamenici 2, jednom kapitalnom projektu. Samo da kažem, ako ne znam građani, vi ste Kamenica 2 je projekt... inače plastični hirurg, ili tako? Da. Doktor plastične hirurgije. Jeste, ja sam privatnik. Interesantno, znači, da ste u politici, to sam već pitala. Nisam na državnom budžetu od 2005. godine, tako da sam privatnik. I jedan dobar primjer. Da, uključio sam se u politiku jednostavno jer više nisam mogao kao privatnik da tolerišem ponašanje članova demokratske stranke i u svom kolektivu, a i na najvišem nivou i u pokrajini, na pokrajinskom i na republičkom nivou. I jednostavno, evo, tu sam gde sam i mogu kompetentno da komentarišem Kamenicu 2. Jedan kapitalni projekat koji je zamišljen tako da omogući lečenje najtežim pacijentima u pokrajini, a to su pacijenti koji su oboleli od karcinoma, od raka. Njima je potrebno zračenje, aparati su stari i treba da se naprave novi. Pokrajinska vlada je još 2006. godine krenula u izgradnju, realizaciju projekta Kamenica 2. Projekat je trebao da košta 16 miliona eura i da bude završen za dve godine, znači 2008. godine. Nema završetka i dan danas. Tender za nabavku opreme je bio krcat pokušajima korupcije, pokušajima nameštanja tendera, pokušajima... Sam tender je trajao godinu dana, ali izgradnja je produžena, poskupila je. Građani Vojvodine su zaduženi za 18 miliona, dodatnih 18 miliona evra kroz izdavanje akcija od strane pokrajinske vlade, a lečenja pacijenata... Pokrajinska vlada je na svom sajtu tada, 2006. 2008. godine, rekla da mnogi pacijenti, opravdanje za realizaciju Kamenice 2 jeste to što mnogi pacijenti umiru u Vojvodini čekajući na zračenje. Šta je pokrajinska vlada uradila za tih nekih 7-8 godina zakašnjenja? Šta je uradila? Šta je radila? Podigla je troškove izgradnje, pokušala je da namesti tender za kupovinu aparata. Sada su aparati kupljeni i već imamo informaciju da oni stoje u Kamenici, ali ne mogu da budu ugrađeni. I kupljeni su, evo, pre par meseci. Najverovatnije, ja nemam prave informacije, jer nemam tu dostupnost da budem uključen i informisan o tome šta se zapravo dešava, da projekti nisu valjali, da realizacija projekta nije urađena onako kako je trebalo da bude urađena, da sada treba nove objekte prepravljati, treba ponovo ulagati određena sredstva, da se to prilagodi ovim novim savremenim aparatima i da se to stavi u funkciju. Jednostavno, to je za mene onako jedan krucijalan primer kako je demokratska stranka vladala svih ovih godina, kako je uspela da upropasti ono u začetku najhumanije, najbolje, najsvetlije što je trebalo da joj doprinese da postigne neki uspeh u očima građana Vojvodine. Jednostavno, na tim primerima demokratska stranka je izgubila poverenje naroda i ne samo da je izgubila poverenje naroda, nego je i protraćila veliki novac i jednostavno svi smo mi osiromašeni zbog toga. Kamenica 2, kaže, meni blizak primer, ali uzmite bilo kog stručnjaka iz bilo koje oblasti, uzmite ekonomiste, bankare, pa ću vam reći o fondovima u pokrajini, o Tesla banci, o razvojnoj banci, o fondovima za razvoj pokrajine, gde su, šta su, kakvim su dobiozama, tu ima materijala za istraživanje gomile, pokrajinski fond za razvoj novih tehnologija koji je ulagao u svoje članove i one koji su bili bliski demokratskoj stranci, poklanjao im je subvencije i sve je to bilo po propisu. Vi ako sada uzmete njihove papire i pogledate, sve je to po propisu urađeno i pokrajinska vlada je raspoređivala novac i davala sredstva malim privrednicima. To što oni nisu ispunili ono što su trebali da ispune ugovorima, to niko ne proverava, niko ne podnosi krivične prijave protiv takvih nesavesnih
privatnika koji su uzeli novac i trebali su nešto da urade, da otvore 20 novih radnih mesta, nisu otvorili, trebali su da pokrenu proizvodnju, nisu pokrenuli proizvodnju, završilo se na tome da je pokrajina dobijala nazad od tih para koje je ulagala u te privatnike, dobijala je sifone za vodu, brijače za intimnu higijenu, dobijala je vino koje je posle delila socijalnim ustanovama po pokrajini i to je neistina, ali vešti su u tome da sve to prikriju i urade. Da ne spominjamo privredu gde je katastrofalno stanje, ulaganje u privredu, u razvoj privrede, u očuvanje radnih mesta gde je nezaposlenost zabeležila najviše procente u vreme vladavine Demokratske stranke. Jednostavno, nisu imali ni snage, ni znanja, a na kraju ja moram da sumnjam da nisu imali ni želje da išta poprave u čitavoj Republici i pokrajini. Šta će biti sa svim tim propalim investicijama i ko će da vraća taj novac od prezaduženosti? Nažalost, mislim, to će vraćati građani. Šta će dalje da se dešava? To će vraćati građani. Jednostavno, Srpska napredna stranka, kad dođe na vlast, dobit će, u pokrajini govorim, kao što i republička, dobit će vruć krompir u ruke, morat će da donosi nepopularne mere, morat će da donosi mere štednje. Mi imamo višak zaposlenih u svim sektorima, u javnom sektoru, u svim sektorima koji su, govoreći opet o medicini, gde, evo, nažalost, smo bili primorani i prinuđeni da ono što je još Tomica Milosavljević iz 2006. godine doneo određene poteze i određene promene u sistemu stomatološke službe, gde jedan veliki broj radnika određen za višak, pa nisu imali petlje i snage i želje da te ljude na neki način ili proglase tehnološkim viškom, pa da im isplate neke pare da oni mogu da se snalaze sami, ili da na neki drugi način reše te viškove. Ti ljudi su bili neugovoreni od strane fonda, pravili su sve vreme velike gubitke domovima zdravlja. Domovi zdravlja su nam sad u blokadama. Retko koji je dom zdravlja, moram to da spomenem, Zrenjanin, da smo mi uspeli da izađemo iz blokade. To sam da htela da spitam, u kakvom stanju je zdravstvo, pošto je to vaša oblast, rekli smo malo poljoprivreda, privreda, ali u kakvom se stanju nalazi zdravstvo? U jadnom, verujte mi, zdravstvo je u jadnom stanju. Evo ovde u Staroj Pazovi, recimo, ambulante su bile u katastrofalnom stanju, dok gospodin predsednik opštine Đorđe Radinović nije i to sredio. Jednostavno, tamo gde ima lokalna samouprava volje i mogućnosti da nešto pomogne zdravstvu, tamo može nešto i da se očekuje da se uradi. Međutim, tamo gde pokrajina rukovodi, a nažalost pokrajina rukovodi najvećim delom zdravstva, znači sve ustanove sekundarne i tercijalne zaštite, znači to su bolnice, klinički centar u Vojvodini, Kamenica i sve ostalo je u rukama Demokratske stranke. Ne ulaže prosto u te institucije, ništa, ne kupuje se ništa. Jednostavno, vidimo kako se ulagalo u Kamenicu. Koliko se novca, da kažem, uložilo, a nema još uvek rezultata. I još ne znamo, i mi kad dođemo na vlast i kad preuzmemo taj problem u svoje ruke, to će biti vruć krompir, jako zamršena situacija, gde će nam trebati vremena da to raščivijamo i da to postavimo na svoje noge, da konačno pacijenti vide neke benefite. A Demokratska stranka će odmah krenuti da nas kritikuje kako smo mi krivi zato što Kamenica 2 ne funkcioniše i to je scenariju koji sada vidimo. U ovom slučaju ste krivi po njima. Da, uvek. Zdravstvo je u katastrofalnom stanju. Višak zdravstvenih radnika koji je nasleđen iz perioda Demokratske stranke, sada mi moramo da rešavamo. Jednostavno i Međunarodni monetarni fond i svet to očekuje od nas. Javna administracija prenadovana. Da je odliv mozgova u toku tamo, da ljudi odlaze. Odliv mozgova je katastrofalan. Znači, tu nema mladi lekari danas. Nemaju priliku da rade u Vojvodini. Nemaju prilike u Vojvodini da nađu zaposlenje, da dobiju specijalizacije i jednostavno traže izlaz u inostranstvo i odliv mozgova je nešto što je jako strašno za ovu zemlju. Vi ste čak rekli da će 2016. to smo i pomenuli malo pre, biti finansijski teška u Vojvodini. Pretpostavljam, opet se vraćam na ovu priču upravo priča zašto se republička vlada grčevito drži za svoju fotelju i nije prihvatila čak i našu ponudu da izbori, redovni izbori budu u decembru mesecu, jer šest meseci pre krajnjeg roka mogu se organizovati redovni izbori. U tom slučaju izbori bi bili negde oko 20. decembra
i u novu godinu bi se ušlo sa novom vlašću. Demokratska stranka se čvrsto uhvatila za fotelju, čak i traži podršku i u inostranstvu, tražila podršku za to u inostranstvu. Uspela je da se održi na vlasti, ne zato da bi bilo šta pozitivno uradila, nego zato da bi i budžet iz 2016. godine mogla da upotrebi u predizbornoj kampanji i mogla da ga rasporedi onako kako njoj odgovara, tako da mislim da će cela 2016. za Vojvodinu, a strahujem od toga, biti upropaštena i da ko bude pobedio na izborima, ja znam da će to biti Srpska napredna stranka i verujem u to 100%, će zateći jednu praznu kasu i dok sve stavi na svoje mesto, 2016. godine će proći... Prazne kase su zatečene u lokalnim samoupravama, tamo gde je Srpska napredna stranka došla na vlast u Vojvodini. Takođe je stanje bilo katastrofalno, je li tako? Apsolutno. U nekim lokalnim samoupravama. Samo da pomenemo neke. Ne samo da su prazne, nego su i zaduženja ogromne. Da. Ima li nekih primera ovako koje... Rekli ste Zrenjanin, je li tako? Gde... Apsolutno, Zrenjanin, gde nema investicija, nema pomoći pokrajine, lokalnoj samoupravi. I sve ostale lokalne samouprave imaju taj isti problem da su u velikim dugovima, da ne mogu da finansiraju ni svoje osnovne obaveze, da imaju veliki broj administracije, veliki broj javnih preduzeća koja nisu rentabilna, koja posluju sa manjkovima. I to je sve sad zadatak koji čeka i već Srpska napredna stranka radi tamo gde je na vlasti, u kojim, a srećem, u dosta dobrom broju lokalnih samouprava je u vlasti. Pokušava to stanje da sredi, to se ne da srediti za mesec, dva ili tri, to treba nekoliko godina da bi se isplivalo iz takve situacije. I da li vi sećate, da li možete navedeti jedan primjer, eto za 15 godina vladavine Demokratske stranke u Vojvodini, i da li je jedna značajna investicija došla od... Pa iskreno, ne znam šta da vam kažem, šta da vam da navedem. Možda Kej u Novom Sadu, gde je jedna klupa koštala 27.000 eura. To su neki podaci. Klupa, znači ona koja se nalazi pored tartan staze, koja je u dužini od nekoliko kilometara postavljena, što je jako dobro i fino i danas Novosađani to koriste kao šetalište i za sportske aktivnosti. Potrebno je, ali jedna klupa koja stoji, do duše malo je možda šira sa nastrešnicom, 27.500 eura. Ja ću vam reći da je jedan krevet za... A to je moglo da se uloži, recimo, u radna mesta? Apsolutno. Da je u Vršačkoj bolnici 2008. godine jedan krevet za porađanje žena, trudnica, plaćen isto tako oko 28.000 eura. A kolika je realna cena? Pa realna cena je 3 do 4 puta manja. Što sa poslednje pitanje, gde je taj novac u stvari i šta se tu desilo? Jednostavno, to će biti jako teško dokazati, jer je vlast tada radila u dosluhu sa privatnim firmama, dobavljačima koji su mogli da naduvavaju cene višestruko i na koji način je, mi samo znamo da je toliko to plaćeno, a na koji način i ko je odatle imao koristi, znamo da su građani Vojvodine imali štetu, a ko je uzeo i ko je imao korist, to nažalost je teško dokazivo. Evo, Srpsku naprednu stranku očekuje izborna skupština, je li tako, u januaru, i evo kako je i premijer Aleksandar Vučić izjavio da će svi oni koji odstupaju od politike i zadužuju se, neće biti tolerisano prosto takvo ponašanje. Šta vi očekujete da će se promeniti posle toga, posle te skupštine? Pa ja mislim da će Srpska napredna stranka još jača i snažnije jača ući u predizbornu kampanju i da će pokazati u predizbornoj kampanji jednu ozbiljnost, pokazat će rezultate koji su postignuti na republičkom nivou i da će građani umeti to vrlo lako da prepoznaju, da će to biti jedna pozitivna kampanja gde se već i vide neki rezultati, a i najavljuju nove investicije, najavljuju novi rezultati. Pa evo, imamo i primere nedavne posete premijera Kini gde imamo najave velikih ulaganja od pruge Beograd-Budimpešta. Ja ću vam reći jednu jako divnu priču. Nedavno je bio jedan stručni skup u Beogradu. Ja sam prisustvovao na njemu i jedan kolega iz Nemačke se pohvalio da je na skup u Beograd došao vozom i da mu je bilo jako zanimljivo zato što je od, ne znam tačno kog grada iz Nemačke, do Budimpešte putovao 4 sata.
od Budimpešte do Novog Sada je putovao 4 sata i od Novog Sada do Beograda je putovao 4 sata. On je to malo onako, njemu je to možda bilo interesantno, ali meni su uši crvenele, ja sam se jako stideo te činjenice. Mislim da Srbija posle ovih izbora sa još jednim mandatom od 4 godine i posle i novih republičkih izbora sa novim mandatom od 4 godine neće imati razloga više da se stidi. I to je ono što je Evropa i svet zapravo podržava politiku koju vodi premijer Aleksandar Vučić. Mi smo videli, pomenuli ste Kinu i današnje fotografije sa Li Keqiangom i našim premijerom i on ima jednu apsolutnu, rekla bih, podršku. Tretman koji je naš premijer... I kancelarke Merkel, apsolutno, gospodina Davenporta. Tretman koji naš premijer ima i zaslužuje u svetu, i u Kini, i u Nemačkoj, i u Sjedinjenim Državama, i u evropskim institucijama gde god se pojavi, pokazuje da je Srbija na pravom putu. Bez obzira koliko neki žele da umanje takav jedan rejting i u svetu, žele to da umanje tako što pokušavaju da podmetnu tezu o autokratiji i ne znam ni ja čemu, ali jednostavno narod, svet to prepoznaje, narod to prepoznaje, prepoznaju to i naši politički protivnici, ali oni imaju svoj interes i svoju nameru da to ne priznaju i da to blate, da to na svaki način unize, ni podaštavaju, u tome im naravno pomažu mnogi koji isto tako imaju svoj lični interes, materijalni interes da Srbiji ne bude bolje, to jest da ostane Srbija u blatu, u mulju, gde jedino nepošteni ljudi mogu da se snađu. I sad da se nadovežem odmah na tu vašu priču i na izjavu ministra policije Nebojše Stefanovića koji kaže da postoje i u vladi, ali i u Srpskoj naprednoj stranci određeni ljudi koji se protive politici koji sprovodi premijer Vučić i da bi to možda moglo da ima neke posledice. Kako vi to komentarišete? Pa komentarišem da jednostavno naši ljudi nisu imali godinama sistem u našoj državi koji bi ih napravio pravednim, vrednim i da tako kažem ljudima koji žive u okvirima sistema. Naš sistem nije valjao. Naši ljudi koji su odlazili u inostranstvo od onog najnižeg fizičkog radnika, pa sve do profesora na univerzitetima, gde god su otišli, bili su hvaljeni, bili su poštovani, bili su dobro plaćeni i nagrađivani. Zašto? Zato što su imali sistem koji ih je ograničavao, koji ih je usmeravao i koji je tražio od njih i jedino je bilo moguće pravedno, pravično, pošteno raditi svoj posao. A naši ljudi imaju i obrazovanja, i znanja, i pameti da mogu da rade i da mogu da budu vredni. Falio im je sistem. Sada Srbija konačno sa vlašću Srpske napredne stranke uspostavlja taj sistem, ali nekim ljudima ne odgovara. Oni koji su 20-30 godina radili po starom sistemu, jako teško se prešaltavaju u novi sistem. Zbog toga mislim da ima otpora i da poneki ljudi iskaču iz koloseka bilo gde da su, bilo da li su sa osnovnom školom, srednjom ili fakultetom, bilo da su žuti, beli, plavi, bilo da su pripadnici koje stranke, a sistem ih je upropastio i oni sada jako teško kreću napred. Ne žele da izgube svoje beneficije koje su stekli u dosadašnjem lošem sistemu, ne žele da izgube svoje pozicije i onda su spremni zarad svojih ličnih interesa da žrtvuju interes svoje zajednice, svog naroda, svoje države. Takvi ljudi moraju biti izbačeni iz sistema, oni jednostavno moraju biti preživljeni, preskočeni, gurnuti u istoriju. Kako bi vi, doktor, rekli da se ostrani nezdravo telo da bi mogao organizam da funkcioniše? Ja kao hirurg, znači, ja sam za radikalne metode, da se takvi ljudi odstrane iz javnog života, ali to ne treba da radi vlast, to treba da radi narod. Narod treba da ukaže poverenje onima za koje zna i za koje je siguran da će praviti ovaj sistem pravičan, ekonomski, na ekonomskim principima, da neće biti korupcije, da neće biti laži, prevara.
i narod treba jednostavno da presudi takvim ljudima, da ih amputira, kako bi ja hiruški rekao, da ih odstrani iz politike, iz javnog života i iz svih ostalih sfera života. Korupcija je jedan od osnovnih tačka ovako u programu Srpske napredne stranke i moram da vas pitam za kraj, vi očekujete pobedu na pokrajinskim izborima? Apsolutno. I može li Vojvodina da vrati taj stari sjaj? Apsolutno, mislim da Vojvodina ima kapaciteta, ima kadrove, ima ljude kojima fali sistem. Srpska napredna stranka će doneti taj sistem i Vojvodina će se vratiti stari sjaj. Vojvodina je jedna bogata ravnica koja može da hrani čitavu Evropu. Treba nam samo neko da nas malo pogura, da nam malo pomogne da izađemo iz ove, da tako kažem, situacije koja je depresivna i mnogi su, da kažem, ljudi u depresiji i nemaju inicijative i nemaju te lične inicijative da nešto urade za sebe, da nešto sebi pomognu, pa samim tim pomognu i državi, nego samo sede i čekaju da im država nešto pomogne. Jednostavno, siguran sam da u Vojvodini ima novih snaga, ima mladih, perspektivnih, obrazovnih, pametnih ljudi koji će umeti da Vojvodinu povuku napred. I nadajmo se da dolaze neki bolji dani za Vojvodinu. Apsolutno. Hvala vam puno što ste bili moj gost večera. Znam da imate puno posla, što ste izvojili vreme i došli kod nas. Hvala vama. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledećeg petka. Prijatno večer.